Ja i Katarina moramo da krijemo brojeve telefona kada zovemo Kako da promenim kontakt? A da pozovem? Mislim, ne ovdje, nego ovdje da ga promenim. Ovdje. Kako? Nemoj, čekaj. Pa da vidim jebote, ne znam. Da promeniš, ali samo u tom trenutku, ne za uvek. Pa šta je ovo? Ne znam. Kada imaš grupu škola, znaš? Prazna grupa. Pa naravno da je prazna. Čekaj, Boki. Valjevo. Iz meni. Iz meni, pa iz meni. Kako ide ono da se sakrije broj? Taraba 31. A to sad za sve može, jel? Da. Taraba. Tarabica. 31. Tarabica. Sad kad nije dostup. Ako ne bude bio dostupan. Tu ću daj da zovem. Uzmijali. Sad te neće smijeti, moram se uzbiljiti jedno par poziva, čekaj. Ting. Javi se malo, kad se javi neko drugi, brate. Halo? Halo? Dobro večer, da li je to Bojan Josipović? Vesna Zmijanac koji je telefona, želimo da vam poželimo sreću novogodišnje praznici. Dobro. I ako želite, ja se izvinjavam stvarno. Ja se izvinjavam na neozbiljnosti, ako želite da moj potpis na novi CD, muž mi je poklonio za godišnjicu braka. Ako želite... Vesna budalo. Vesna, mislim gospodin. A? Radim. Radiš da radiš? Radim Valjevo nešto. Kao šta radiš? Pa radim neki tips, što se moj dan je brzo prijatno, i da stigo da sam danas da radim. Ne možeš danas da radiš. Šta kažeš? Šta si radio? Kažem, ovih dana sam bio pijan non stop, pa nisam radio i sad radim. A sad radiš? Sam. Sam ili sad? Jel sam radiš? Sam. Znači možeš da pričaš, jel? A šta radiš? Ne mogu ti da sam, to je komplikovano. Stvarno? Jesi sa Ana ili sa time? Jel sad radiš, šta? Ovog trenutka mislim. Znači, ne mogu da govorim. Jel to? Jel to posao neki za ruke ili šta? Posao je, da. Blowjob. Mogu da želi telefon i da pitam da radim isto vreme. Zamisli ti to. Ništa, sreću ti Nova godina onda. Ništa. Sve ti mnogo, i tebi također. Sve najlepše i da završiš taj posao što si dao. Ajde, ljubite Vesna Zmijanac, ajde. Sljedeći.